Sašu Miki Elifanovi i Kristinu i Kristinu Solonini. To nema veze sa glasačima. Pa naravno. Mene to zanima. Nego ovo poslednje nisam čula da ste derali. 500 dinara. Da ste svi smanjeni budžeta 500 dinara, znači 1500 dinara nam je smanjeni budžet. Da, to je gama zbog ovih ljudi kojima ne može da dokaze da mi moramo sa njima za sve. To je neverovatno. Jedan ode u kuhinju, brate. To nije lako. Jedan ode u rece, brate. A ne, troje, čemu da stavljamo? Buke naše niko ne. Šta da radimo? Ko bude bio vođa, bit ćemo dobro. Ja sam cigarete ostavio, tako da mi je sad bukvalno sve. 500 dinara, šta da kupim za 500 dinara? Jaje brašno. Jaje brašno. Jaje brašno. Brate, 500 dinara sledeći je ovaj. Brate.